Drago mi što nas gledate i na Mozartovom kanalu. Danas moj najteži izazov, to je za mene najteži izazov, za momke je to. Ne, isto teško. Jeste teško. A nisi nam govori zašto je fudbalski. Kako? I kojom nogom. Znači imamo papiriće koji stoje tamo na klupi. Znači, u jednoj grupici papirića piše gde. Znači, gde šutrimo imamo levo, dole, desno, gore, levo, gore, sredina, gore, dole. Gde u Mađarskoj? Imamo kako. Tu ima rabona, ima panenka, ima unutrašnjom, ima spoljnom, ima petom. Sve ćemo ti objasniti. I imamo noga. To je koja nogom, desna, leva, to je... Mocinom, svojom, stepinom, sbijekom. Tako je, dok nosiš stepu, šutnaš njegovom nogom, razumeš? I na kraju imamo kaznu. Tako je. Kaznu ćete već vidjeti. Imamo najboljeg golmana Bundeslige 2008. godište. Rodu! Kako izrazito. Ajde, momci. Ko će prvi, svi mi zamislimo? Ajde. Ja. Ti ću. Da, golman ne bi znao, moram tiho. Desna noga, desno dole. Šta ti gledaš? Kolut. Mislim da sam premiju izvuku. Da, jes. Eto, za početak. Stavit ću ovo da neko ne ponovi. Rodo. Spremi se. Jer nedostojno uviću. Od mene ovako. Idemo. Ovo bila sredina. Ideš, uzmi riječ. Karticu. Defiraš, ti šutuješ. Ne može? Može, ako mora. Jesam, tačno u debelo meso. Rodo ima mi. Ovo je zakačen, ovo je bezobrazna, da, ove su najgore. Moja te je najmanje bolila. Ovo me najviše plaši. Ko ću se reći? Ja. Ovo me najviše plaši. Mislim će svi da izaberu trku. Odvolim, napucam brigu. Subscribe se na kanal. Lepo imamo levo dole. Dobro, sve suprotno. Dobro. Joooo, rođak, kako iskombinuješ ovo uopšte? Pristupiš problemu. Ovo ne vrlo, da se čao Ne, ovo nisam verovao da ću uraditi nikad. Samo je noga zdjela. Ono popuriš nogu si iskoristiš. Što to levo? Svaka čast. Evo ovako. Dobro, ovo je sreća. Može. To i ovo je Šta radim? Ovdje ja zavežem pertle, jer će mi trebati... Rodo je spreman. Kako ću da popijem kaznu? Ajde, nadam se. Bilo je puno gore desno, gdje je u nogu? Isto, to skrepi. Kako je mučilo sreće. Ovo je stvarno loš čovjek, brate. Ali morate raditi trening kao što ste dobili pre ovoga iza. Ti moraš kodu, tu mora... A ja petom. Neka moraš. Mislim, sad treba promošati stole. Ja, previše malo, mora neku štupić. Kako si ti njemu šutirao penal, tako? Ajde. Samo se čuo, ziv! Ja ne mogu pobediti tako da ne vrede. Gde ne mogu? Ne mogu, prečko, laga. Za sada imamo 1-0-0. 1-0, sad ćete dobiti 5-0-0. Koliko god imam 1? Levo dole s poljnom nogom, desno. Mislim da to mogu. Ma dajem ovo peške. Dobar si, mali, dobar! Mire, 1, 2 ili 3? 2, srednje. Ja rekao kako je krenuo. Ja sam mislio, alo, sad će ti sve snagi, a nije. Teo si vas reći? Ja sam sljedeći, a? Ovu.
Da, malo je došlo do nesporazuma. To i onda ovo, ali ovi... više. Pa, moguće. A tebi je da se snađeš. Ma da, ovdje idem. Ajmo, momčila, jedan najteži izazov u tvojoj karijeri. Jedan, dva, tri. Ma što si bacio ovdje? Jedan, dva, tri. Jedan. 10 stekova. Dobro. Dobro, Ja sam sklekla, Dok sva me snijeg. niko ne trati. dok on to radi, ja ću. Nemoj, ma! A daj, brate, najao se, pa neću više da radim. Molim me. Imam još 3. Pa nemoj, otežao sam, pa puče mi ruku. Ajmo! Gdje je ovo? Idem ja odmah po četvrtu. Šta ti beš? Ajde, ovdje da završimo ovo. Ajmo, Rodo. Značiš? A značiš, uradio si već to prvo. Nisam ovo mnogo. Sjećam se. Ovako ću. Ajde. Tečno. Ovo je sredina dole da ti dam. Da. Vidite, 1, 2, 3. 3. Moćnih 10 stekova. Ajmo, čao, izgledaj, to brzo je. To neka ti bude kazna. Stani. 1-0-0. 1-0-0 i dalje. Znači, ili ću da izjednačim, pošto ovo je poslednja serija. Znači, ili ću ja da izjednačim, čao, ne može. A ja ću da izjednačim, ili ću da izgubim. Sad ću da imam. Realna prava da izjednačim. Sredina dole. Ništa. To baš. Da izjednačiš idealno. Realno. Ovo ti je realna priča. Rodo, skloni se go. Puna, ide puna. Pa da, Ne znaš kako da dođe do mene. Kao pristupim problemu. A to nije ni u sredinu išlo. Daj glas. Napucavanje. To svi odjedno. Sad stać. Ti mora da se kriješ tu vodu. Može? Može. moguće da se ga ja jedini pogodio u petu. Ajmo. Zakrećem se izgubio. Glup izazov. On moćno smišlja. Zato on pobeđuje. On napiše izazove, on pobedi. Ako ja napišem izazove, ja bi pobedio. Meni je vrlo logično. Dobro, ovo je... Donesi odluku, oco, pobedi ovu dvojicu. Ovdje je ovdje da... Može, Rodo? Tako je, bre! Znači ja sad upravo idem samo da masakriram. Evo ovako. Užas. Okej. Evo, ovo je najveći deo. Dobro. Natvoriš pokazano. Srećnja. Trte opet. Opa, bravo. Oca, previše sreće kada treba da napakoš svi neko. Eto, to nije lepo. Nije druga. Ne može? Tu, direkt. Ja mom drugaru Čale to nikad ne bi napakostio, tako da ide jedna laga. Puna. A, kosti. Da, jedna puna za kraj. Post na vodu. Kostić. Ajde. Ej, Mogu bolje da te pogodi u debelo meso, nego u butinu isto. 10 puta. Mogu kad te pogodi, to je najbolje. Moc je pobedio ovom izrazu, Mocu čestitam, ja mislim da ovo ništa novo. Ništa novo. A dobro, Koji put već? A dobro, ovo bilo je zezno. Momčilo, će biti neki kriv da neću pobediti čisto. A bit će, mislim. Mislim, pobedio si nas, pobedio si Vlahovića, budemo realni, i pobedio si Čoka.
Šta više? Šta dalje? Šta je dalje za tebe? Sportista se u Đokovića. Te idem dalje, pa idem na tenis, Đokovića, pobedim i to je to. Sam, šans. Dobro, nadam se da vam se svidjelo. Ako jeste, lajkujte. Subscribeujte se jer ćemo vas uključujemo u klipove i takmičit ćete se za pare, tako da ja mislim da nema boljeg razloga da subscribeujte na kanal nego da osvojite neki novac, ali to.